nam zameraju da nikada ne pričamo o školstvu u Sremskim Karlovcima. Pa u pravu su. Ovo je prvi put. Ali imamo dobar razlog za to. Najstarija gimnazija u Srbiji ima najstariji problem u Srbiji. Stranačko zapošljavanje. Pa je li moguće? 25 godina predaje u najstarijoj gimnaziji u Srbiji. Milana Đurišića kao šefa škole želi kolektiv, zaje i školski odbor. Ipak, od funkcije ništa. Da li mu je mana to što je nestranačka ličnost? Naime, pokrajinski sekretar za obrazovanje konkurs poništio, a u direktorsku fotelju smestio protiv kandidata, profesora koji nije želao pred kameru N1. Radovan Kovačević radi u gimnaziji jedva godinu dana, nema podršku većine kolega, ali van kamere profesori tvrde ima keca u rukavu. Člansku kartu vladajuće stranke. Pa dobro sad. Jeste ovo stara i poštovana gimnazija, ali ima valjda u ovoj zemlji i neka još starija i poštovanija institucija. Lepo je biti profesor gimnazije, ali još je lepše biti član SNS-a. Gimnazija je u ostalom škola koja treba da te pripremi na život nakon gimnazije. Može se živeti ako ne znaš gde je Abu Dhabi, gde je Singapur, gde je Guanahuato, Ceylon. Ili recimo iz istorije, kad je Milutin došao na presto. Ali Srpska napredna stranka, to se jednostavno mora znati. Razumeš? To će te pratiti celog života. Jer stranka, ona prožima sve pore našeg društva. To je neophodno. Uostalom, kakvu poruku šalje deci profesor koji 25 godina pošteno radi svoj posao i ne može da postane direktor, a kakvu mlad, ambiciozan čovek koji se učlani u stranku i posle par meseci rada u školi, op, dođe do direktorske fotelje. Dakle, gimnazijalci, možda ovih dana imate dilemu koji fakultet da upišete, ali to su marginalne stvari. Ono što je najvažnije je da odaberete pravu stranku. Kako je govorio Čika Dositej? Članske karte, braćo moja, a ne zvona i praporce. To prožima.